Akcija će biti usmerena na otkrivanje prekršaja prekoračenja brzine nepropisnog preticanja, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, nekorišćenja sigurnosnog pojasa kao i nepropisnog korišćenja mobilnog telefona za vreme vožnje. Kako bi se povećala bezbednost pešaka, brzina će biti merena i u zonama pešačkih prelaza na kojima je u prethodnom periodu dolazilo do ugrožavanja njihove bezbednosti.